Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Moja pokretljivost nije dovoljna, otišano hodam, ruke me ne slušaju, ne mogu da pokrećem ruke iznad ramena. Suprug se razbolio, imao je moždani udar, tu su mu otkrili dijabetes, a pre 9 godina imao 2 srčana udara. Imamo 2 sina, Ognjena i Uroša, i ćerkicu Ivu. Trudili smo se, suprug, koliko smo mogli da sredimo, pokušavali smo, dok se on nije skroz razbolio, dok nije sve spalo na mene. Moja supruga u kući radi sve. Sada. I svoje i moje poslove. Bili smo bez struje jedno vreme, nekih 6 meseci, dok nisam ja dobila za stalno i digli kredit i ja i suprug rešili to. I onda sam pričala sa suprugom da moram neki posao malo ozbiljniji da nađem, da ovo ne vredi. Sad će 18. maja već 5 godina kako radimo u toj firmi. Pravimo kablove za automobil. Ova kuća je zidana 1931. koliko ja znam. Samo što je sada još malo potonuo ona strana. Kuća u kojoj živimo trenutno ima dosta rupa. I svuda duva vetar i mi ovu sobu zatvorimo našu spavaću sobu gde ja, brat i sestra spavamo, zatvorimo je tokom zime i grejamo samo kupatilo, kuhinju, dnevnu sobu i sobu gde svi spavamo ostali. Često u Perlazu zna kad je nevreme da nestane struje i to je malo onak nezgodno jer onak mora sveće se koriste da uglavnom imamo. Često se dešava da nestane struje. Ognjen i Uroš su odlični đaci. Uslovi nisu onaki kakvi bi ja žela sa moj tata. A vama bi malo bolje. I priušte. Trudim se vama da pomognem najviše što mogu. Idem sa mamom, pre sam išao sa mamom u šumu, često radi prvu i drugu smenu, pa nije kuć, pa ja operem sudove, postavim sto, sklonim, obrišem, počistim prašinu i to. Uroša i Ivu, brata i sestra, uspavam i ja sedim i čekam da im kažem šta je sve bilo i to je to. Jako mi je krivo što mora toliko dete mi pomaže. Volio bih kad bi mogla što manje da mi on pomaže. Znači jednostavno da se on osjeća dete, da raste kao dete. Milion smo imali, milion, više planova smo imali. Ali, nažalost, njegova bolest, što kažu, mi je skratila 10 prstiju. Jer mi njegovi 10 prstiju jako znače. Ako dođu Tamara i majstori, moći ćemo da nastavimo tamo gdje smo mi stali da rešavamo njegovo zdravstveno osiguranje. Znači, malo lakše ću moći da, što kaže ono, više ću moći da se posvetim njemu. Znam sigurno da bi bilo vetar u leđe. I to ne vetar, nego orkan. To je i njegova želja bila da mi sami to, da se on nije razboleo, da mi odradimo sve to. Da deci bolje uslove stvorimo i što se tiče učenja i da ih motivišemo i sve ostalo. Biće mnogo bolje za mamu, zato što mama 8 sati rade tamo konstantno i stoje na nogama. Mislim, ako kad mi budemo imali svoje sobe, prvo što ja mislim da ja i Uroš nećemo iz naše sobe izlaziti, Iva takođe, tako da mama će moći na miru da priča s tatom, da ode se lepo odmori kao čovjek posle napornog dana. Da će moći mirno da odspava posle smene. Jer zna da su i deca obezbeđena na način kako je ona htela. To je njen san. Muzika.
Dobro veče. Zidite mi ovako malo pao mrak. Ja sam. Kako ste? Prepadno. O, dobro veče, kako ste? Dobro veče. Ja sam Tamara, drago mi je. Bože, šta je ovo sa plavim očima? Dobar dan. Ja, što si slatka. Volela bih da dođeš kod nas. Molim, jel sam došla? Došla te, Tamara. A znaš da ja nosim radosne vesti? Sad nemam pismo ja tebi da uručim, ali ću ovako da vam kažem uživo, dobit ćete novu kuću. Samo vi sedite. Napravit ćemo plan kako da se spakujete, kako da pomognete mami i tati i kad mi dolazimo i kad vam... Jel imate gde da budete? Snaćemo se. Treba da budete i naravno da ne dolazite krišom kada nas nema, da gvirite. Jel ste srećni? Da. E pa što mi je drago. Momci, dobro jutro. Dobro jutro. Šta ste vi doručkovali? Pa, kako ko? Budite iskreni. Kako ko? Ja ne znam, u pet minuta sruši se kuću, mi smo nešto malo kasnili. Ja im rekla na kraju, čekajte polako bre, samo da mi dođu snimatelji. Srušit će sve. Vredni su to, momci. Šta imate u planu? Je, hoćete nešto da... Da, ovde ćemo par stuba drvenih da uradimo i da uradimo lim od ozgo da imamo nastrešnicu kao trem ispred kuće. Cele dužine. Nećemo zidati ništa, samo da ima trem. Dobro, momci, dobrodošli. Možete da nastavite sa radom. Uplašila sam se bila da nećete celu kuću da nam srušite dok ovo i mi ne dođemo. Srećan rad! Čula sam, ovde će ići lepa nastrešnica, da imaju lep trem ljudi, kao praktično. Da. Dobro, oni imaju veliko dvorište, veliko, ali trem je trem. Ulaz je gde je ulaz. Da, ulaz ostaje tu gde jeste, da. Dobro. Imamo pristojen, da kažemo, predsoblje gde sam ja predvideo mahom ormane. Da ostane predsoblje kako je. Da ostane predsoblje kako jeste. Ja sam ovako ulazila u iznenađenje. Da. Meni ova kuća već nije, već maltene ne mogu da je prepoznam. Ovde je bila kuhinjica. Ovde je bila neka kuhinjica i ovo je jedini dimnjak kuće. Da. To je generalno najveći problem jer imamo više prostorija, a samo centralni dimnjak. I onda sad moramo da napravimo jednu kružnu vezu da bi mogli da grejemo celu kuću. Razumem. Svakako, ovo je jedna manja prostorija i ovde smeštamo devojčicu. Aha, dobro. Jedna devojčica. Malo, okrećemo momci. Sve. Dobro. Ovo je velika soba, pošto nam tu sad treba prolaz da bi se spojili sa drugim delom kuće. Moj predlog je da ovde napravimo jedan hodnik i da stavimo sobu za dečake. Da nam ovo bude, da kažemo, deči deo kuće, a tamo da bude dnevni boravak. Dva dečaka, jedna devojčica i ovde... Ćao! I ovde vrata. Da, to nam je vrata i to je spoj sa dnevnim boravkom, trpezarijom i kuhinjem, sa te strane. Uopšte mi nije jasno koliko je zapravo ova kuća slaba. Samo su ovi zidovi debeli, u stvari. Da. Kupatilo? Kupatilo se širi na račun ostave, jer je bilo jako malo, nefunkcionalno. Ovo je bila ostava, je li tako? To je bila ostava i onda nam je sad sve ovo kupatilo. Pa super. Ovde, pošto nam je kupatilo s ove strane, imat ćemo ugonu kuhinju. Aha, dobro, ovde kuhinja, dobro. Centralno će biti sto i ugona garnitura, tako da nam je ovaj deo ove prostorije dnevni boravak. Kuća Nikolića bila je veoma hladna i u tom smislu skoro polovinu kuće nisu mogli da koriste uopšte. To će promeniti pre svega nova stolarija iz fabrike Sunce Marinković iz Kragujevca.
Nova stolarija naših vernih prijatelja i sunca omogućit će toplotnu i zvučnu izolaciju, zahvaljujući kojoj će čitava kvadratura kuće moći lakše da se greje i koristi. Monterima i sunca, zahvaljujući uigranom tempu i rutini, potrebno je samo nekoliko sati da novu stolariju postave na svoje mesto, dalje naši momci mogu nesmetano i mnogo lakše da nastave da rade. Momci, kako ste se snašli? Mi smo ovde, videli ste. Malo možda delujemo kao da smo u haosu, ali u suštini znamo šta radimo. Pa tako. Pa da. Sve stvarno u haosu. Tačno, i svet je nastao iz jednog velikog praska. Pa jeste. Vi imate plan koji? Da krenete prvo ovu uličnu stranu, jel? Ovo je dvorišno. Pa onda dvorišno, da se nastavite na ovu. Uporedimo i ovu. Nije nam vreme baš naklonjeno ove nedelje, ali nećemo da se obeshrabrimo. Tu ćemo da budemo svi da vam pomognemo, možda i sa... da pokrijemo malo ako krene kiša, nešto ove nedelje, onako malo. Ako vam bude bila neka frka, vi kažite pa ćemo da se prekombinujem nekako i vama da pomognem. I u ovoj epizodi kupatilo obnavljamo zahvaljujući keramici i sanitarijama iz Minotije. Naši verni saradnici prate nas u 110 epizoda do sada. Aleksandar je predvideo da naša porodica dobije duplo veće kupatilo koje će im omogućiti neophodan komfor i olakšati održavanje higijene. U uigranom ritmu rada i uz pomoć javno-komunalnog preduzeća iz Renjanina, Nikolić će dobiti novo, perfektno sređeno kupatilo. Uđemo u ovaj hram, u Perlezu. U pitanju je impozantni ikonostas koji je naslika Uroš Predić. Rekli ste mi 1890. godine. Da, od 1890. do 1895. je otprilike trajanje njegovog rada. Naša crkva je zaista ponos ovog sela, a mogu da kažem Banatske eparhije, zaista mislim da je, ako ne najbolji, ali vrlo blizu, recimo, pančevačkom ikonostasu koji isto radi Uroš Predić. Ono čime se mi posebno radujemo i divimo u radu Uroša Predića jeste ikona Presvete Bogorodice koju imamo na ikonostasu, koja se ne slika, kanonski se ne slika tako, ona je sa Hristom u rukama, ovde nije. U jednom molitvenom izražaju i položaju, to je Uroš Predić, svu teologiju o njoj, on je naslikao i to je i zaista... filozofiju. I filozofiju, tako je. I to je nešto što je stvarno predivno i prelepo, a ona jeste zaštitnica i ovoga hrama, uspenje Presvete Bogorodice, a i našeg sela Perleza, koji isto mislim da ste već dovoljno upoznali i videli da je Perlez zaista prelep, predivan u svojoj konfiguraciji kako on izgleda. Kultura i tradicije narodne pesme, igre i narodnih rukotvorina u Perlezu ostvaruje se kroz kulturno-umetničko društvo Arsenije Teodorović. Pri kulturno-umetničkom društvu postoji posvećeno udruženje žena koje se bavi izradom nošnji za folklor i ukrasnih tkanina koje karakteriše beli vez. Tradicija belog veza u Perlezu i okolnim mestima datira još iz 1904. godine, kada je u tom mestu živeo prodavac šivećih mašina Singer, a njegova žena je držala tečeve šivenja i veza na mašinkama. Beli vez se radi u više tehnika, a najčešće su to ledo, rišelje i rupice. Toledo je najteži za rad, samim tim i najskuplja tehnika veza. Rišelje, pored veza na platnu, žene rade i na koži. Sada u Perlezu ima svega 2-3 žene koje se bave belim vezom. Najstarija je 80-godišnja Nada Malboška.
nam došli. Još bolje vas našla. I mnogo vam hvala na nesebičnoj pomoći. Mehanizacija je tu. I kako ćemo urediti dvorište? Ajde da krenemo od vas. Pa dvorište ćemo urediti tako da bude lako održivo, a da bude elegantno i lepo. Pri tome ćemo iskoristiti malo malča, malo ukrasnog kamenčića i tako da biće od svega nešto što cveta, šarenog lišća, četinara. Biće to jedan lep miks. Mi smo krenuli naravno da čistimo šut i tako dalje. Malo smo sredili ovaj površinski deo, ali svakako ćemo to da uredimo sada posebno. Međutim, hoćemo da skinemo barem sada za početak ovaj površinski sloj zemlje, da bi pripremili sve za gospođu i za njenu ekipu. Sve što bude potrebno za sadnju, sad za početak će skinuti gornji deo sloj zemlje, zatim dolaze traktori da se izore, freza da se izravna ta zemlja, da se napravi kompletna priprema zemljišta, sve što je potrebno za sadnju. Doći će ekipa da skine sve ovo što je višak od šiblja i stalog rastinja. U ovom drugom delu dvorišta, odlično. I da bacimo normalno za početak prvo svo đubre, hvala Bogu. Da se očisti celo dvorište, da uredimo da ovo stvarno bude jedno lepo domaćinstvo. I spolja i iznutra, kad već imaju toliko dvorišta. E sad, Vlado, molim vas, znate za vremenske uslove? To samo danas, ako može, bar priprema. Što se tiče radne ekipe, javno-komunalnog preduzeća Čistoće i Zelenilo, mi smo za naše građane tu 24 sata dnevno. Sve što budemo mogli da uradimo danas, sve ćemo završiti. Kiša, sunce, šta god da je, doćemo, završit ćemo, ne sekirajte se, sve će biti na vreme. A sadnja? Hoćemo to u petak? U petak sadnja. Kupatilo je šire, to pamtim. Momci, kako ste? Ogromno. Imali smo kanalizaciju, imali smo sve ovde, jel da? Pa da, kanalizaciju, vodu, instalacije, sve elektroinstalacije smo promenili. Srušili smo zid koji je predvajao špajz i kupatilo. Došli do ovih dimenzija. Da. I vančevo lepi polako zidove. E sad ovde... ovde nam je... Dobre, što je ovo sve drugačije, čoveče? Jeste, pa predvojili smo tu kuhinju, smo ta dva mala zidića, tu će nam biti kuhinja, TV, dnevna soba i to. Da, dobro, znači ovako se ulazi sad u kuću, a ne udesno ko što sam ja ulazila. Viš kako je lepo sad ovo, ovde mi se sviđa da smo tu napravili prolaz, tamo dve sobe. Ovde veća. Tu su dva dečaka. Kako beše, dva dečaka i tamo jedna devojčica. Da. Dobro, oni će isto da se iznenade skroz. Znaš kako krenuo im je kuću na Glavački, što bi rekla vam, sasvim drugačiji izgled. Biljo, ovo selo kada biste nekome predstavljali, toliko mi je slatko. Ne samo zato što je ovde rođen Uroš Predić, jedan od naših najpoznatijih slikara, nego toliko toga ima specifično. On je slikao ovde... Ovde je slikao ikonostas, znači to je poklonio svom rodnom mestu, Rovatu. Rođen je 1857. kao najmlađe dete od oca Petra i majke Marije. Završava osnovnu školu ovde u Rovatu i naravno... Pošto moja majka bila iz Crepaje, kreće u nemačku gimnaziju u Crepaj i sedmorazrednu gimnaziju u Pančevu. Odatle kreće kao talenat, prepoznali su njegov talenat i kreće za Beč na studije. Završava akademiju i vraća se u svom rodnom selu, gde je posvetio slikanje svojih žitelja i najpoznatija slika gde je predstavio svoje orlovaćanje su Vesela braća. I hteo ih je osramotiti, ali nije uspeo. Njima je to bilo dika što ih je čika Uroš naslikao i nisu se obazirali iz kafane ono kako su kako su izgledali u kafani, tako je premeo. Njima je to bilo dika.
pošto su bili pijani i naravno njima je to bila dika, nije ih je osramotio. Radovane, molim vas, kako se zove ta igra? Ova karta se zove Fuks i jedinstvena je po svom nazivu, a i autentična je po igri. Nigde se ne igra, jedinstvena je samo u ovom selu i to već, mogu reći, i više od 100 godina, garantujem ako ne i dalje, jer za toliko imamo neko saznanje. Igra se mađarskim kartama, dobro. 32 karte. Igraju dvojica protiv dvojice. Znači, dobro. Ove karte imaju, znači, su, imaju svoje vrednosti u brojanju. Zbir karata, sve 32 karte, igra se sa 32 karte, je 120. Znači, dvojica koji odnesu 61 u brojanju i više, pobedili su i upisuju dva poena. Jel se baca po visini? Igra se po iberu, vrsti? Tako je, po principu jače karte. Znači, mora se odgovarati na boju. A ako nemate takvu onda boju, onda ne, iz drugih. Ne, onda ne. Imate adute, takozvane tromfe ili adute, kojom ubijate tu boju i nosite štih. Lepo kaže meni mogućnosti... Radovan, mogu da vam pričam dva minuta, mogu sat vremena. Ja tako ni sad posle evo pet minuta ništa vas nisam razumio. Ja vam kažem da je taj Fuks smišljala neka žena. Da bi vi više igrali karte nego bili u kafani. Ako ste vi rekli da su žene to smislile, muškarci im doskočili, pa igramo u kafani, Onda oce, ko izgubi plaća sve. Tako da lepo ste se snašli, ne date se. Ovo je novotarija, ovo je u novije vreme. Mislim sad ovi stariji muškarci, oni naši stari nisu odlazili u kafane, mi smo mlađa generacija. E pa dobro. Mi mlađi od 66 godina, mi odlazili. Može da. Lepo. Kažite vi meni, šta ste poslužile momke napolju? Poslužili smo i sa Mehikama, to je domaća poznata za doručak ili tako ga neka užina i pita sa krompirom što je pravila isto jedna naša. Jao, testo sa krompirom. Kažite vi meni, šta je banatski tipično? Od tih... Od slanih jela? Od slanih, pa pogačice sa čvarcima. Dobro. Krofne, štrudle, ne. To je štrudle, mi sve nekako slatko. Pravimo sa riječice ili gibančice, kako ko zove već, mekike i tako je to. Ono što ja volim najviše, to je bila moja želja, moram da priznam, rezance s makom. Tako je, sad smo rezance s makom skuvali, sad ćemo da ih procedimo, ali ćemo pre toga samo da ih prelijemo malo sa hladnom vodom. Aha. Znači ovako ćemo ih preliti da se ne bi slepili. Aha. Dobro. I onda ćemo ih procediti. Dobro. A testo se normalno pravi? Da. Jaja i brašno. Jaja i brašno. I voda. Znači sad ćemo sipati malo rezanaca. Dobro. Pa ćemo posuti sa šećerom i sa makom. A to već pomešate, tako jel? Tako je, to je već pomešano. A znate vi da sam ja kao dete, pošto je moja baka iz Banata, ja sam jela rezance i sa orasima i sa šećerom. Može i sa orasima. Isto kao štrudla. Da. Dakle, ovo isto može da bude i slano da se pravi sa sirom, sa zapraškom. Sa sirom, tako je. Prelazno. Ovo je kao neka poslastica posle ručka, recimo. Tako je. Glavno jelo. Da. Opšaša, nema odmora, nema odmora, sve dok traje obnova. Opšaša, Tamara, akcija, Tamara, akcija, akcija, reakcija. E sad, Jugice, ovu rizu sad će Skip da nam dođe. Da, evo, stiže valjda. Ja bih terala skroz, dokle god je imam. Pa ja bih otprilike do staze. Kako nam drži staza da nam tako jer izglede. Mislim da ćemo toliko da imamo. Ko je ovo namestio? Mi. Juče smo komentarisali... Ti i momci? Jeste.
Preverko, ćeš ti da mi otmeš emisiju, čoveč? Neću. Ako si, ako, mislim, apsolutna si zvezda. Slušaj, ti si ja odneo slavu cele ove epizode, samo da ti kažem. Ozbiljno, mnogo si nam pomogao. Hvala vam. Prvo, da ne govorim trem i fasada ova prednja, nego mi kaže Juga da si izvukao i lepak sinoć za ovu bočnu stranu. Jeste, pomagali smo fasaderima juče, oni nisu bili zbog kiše, mi smo imali nekih sat vremena lufte da spustili smo pola strane lepak. Mnogo ti hvala. Ništa. Čekaj, i ovu zato stazu tu... sve? Da, tu smo jutros postavili stazice, čisto malo da bude ukrasno. Mnogo je lepo, šta čisto malo, mnogo je lepo. I... ono što me najviše interesuje, kakav si car, totalni car, za žuću našeg da dobije kućicu. Čekaj, no, i krov i oluk si mu stavio. Pa nemoj da priči, sve ovo je genijalno. E pa svaka ti čas, stvarno svaka ti čas. Mnogo ti hvala. Šta, tu smo, zato smo tu. I meni sada na kuću, debli vrapci skakuću. Opša, opšaša, nema odmora, nema odmora, sve dok traje obnova. Opša, opšaša, Tamara, akcija, Tamara, akcija, akcija, reakcija. Naziv Carske bare i kompletan istorijat Rimlja Kečka je vezan baš za ovaj dvorac koji se nalazi iza mojih leđa, dvorac Kaštel Lečki, iz imenog poreklom Jermenina koji se prezivao Lazaro, zvao Lukač i koji je davne 1781. godine na licitaciju u Beču kupio ovaj deo Banata sa svim ovim okolnim selima. I onda da bi dobio grofovsku titulu, on se pokatoličio, pošto su Jermeni jedan krak pravoslavlja, pa su mu prezime Lazaro promenili u Lazar. Posle mu Lazar bilo prezime Lukačime. I njegov naslednik Agoštonije 1820. godine završio ovaj dvorac Kaštel koji se nalazi iza nas i 29. augusta te 1820. napravio veliki bal svečano otvaranje. Pa je na taj bal jedan tadašnji poznati grof Esterhazy, inače veliki mecena umetnosti, doveo tadašnjeg wunderkinda, čudo deteta, malog devetogodišnjeg Franz Lista, koji je svirao ovde na tom otvaranju, svečanom otvaranju, da, i oduševio sve prisutne zvanice svojom virtuoznošću i sviračkim umećem. Evo, tada su često pravili balove, organizovali balove za poznate ličnosti za Austrougarske carevine, a posle balova za njih su organizovali i lov, lovove, se kaže pravilo množine. I gde su išli u lovove? Pa naravno na onu baru gde su carsku baru, tad nije bila carska bara, nego je po njima dobila, po tim poznatim ličnostima, naziv carska. Puto, šta se sve nalazi u specijalnom rezervatu prirode Carska bara? Po specijalnom rezervatu prirode Carska bara, to je registrovano po zadnjem ornitomonitoringu Zavoda za zaštitu prirode, čak oko 250 različitih vrsta ptica. Ima negde oko 100 parova vidri, 500 različitih biljnih vrsta, 24 različitih vrsta riba pobetih u monitoringu zavoda. Jedino ovde u Evropi, svih 10 vrsta čaplji koje postoje u Evropi, jedino su ovom rezervatu gnezda. Svih 10 vrsta. Zato je čaplje naš zaštitni znak rezervata. A što se tiče bara, pored Carske, koliko bara ima? Ima 3 bare. Sa ove strane nalazi se, to je sa leve strane kuda plovimo, nalazi se prvo Tiganjica bara gde se nalazi velika kolonija velike sive čaplje. Opet sa leve strane nalazi se Perlojska bara. I sa desne strane je Carska bara po kojoj je ceo rezervat i dobio ime. Uživate ovde, hvala Bogu, znam da ima puno ekskurzija, deca dolaze, pouče. Jeste, da, naša turistička ponuda, akcenat je u stvari na toj edukaciji. Znači, sve što je karakteristično za bar i za močvare, oni ovde mogu da vide na licu mesta to što su učili školi. Tako dolaze osnovne škole, dolaze čak i vrtići, onda sam ja kapetan Belobradi, oni su ljuti gusari, dolaze osnovne škole, srednje škole, fakulteti dolaze. Znači, zato je ovde kad dođete, uživate u prirodu, u jednom čistoj prirodi. Kaže, to što kaže, taj izraz je malo već izvikan, netaknutoj prirodi. Naravno, to je, ima delova, naravno, koji su ovde nepristupačni, koji niko nije ni bio nikad, osim nas koji radimo ovde. Tamo je vrlo interesantno učenje, treba posebna oprema, neopren, određena vrsta da bi se ušla, jer to se gazi kroz močvare, znači nije baš toliko pristupačno. E, to je taj adrenalinski turizam, što mene posebno interesuje i onda uživam baš u tome. 99% ljudi u našoj zemlji bi, kako čuju Ečka, tako bi rekli šaran.
Da, da. Ovde živi, vi ste mi sami rekli, najkvalitetniji šaran u Evropi. Tako je. Zašto? Zato što ovo jezero koje vidimo iza nas, dobro, to je samo jedno od jezera Rimnjak Kečka, Belo jezero, površine 530 hektara, prema Belom Blatu nadovezuje se jezero Koča, jezero Mika, jezero Joca, jezero Šovajka, Severna jezera, Južna jezera, znači najveći ribnjak po površini Evropi, ogromna vodena površina. E sad, sve su to prirodne jezera, što znači da ima puno fitoplanktona, zooplanktona, riba ima puno prirodne hrane, ima puno prostora da se kreće. Znači, nije kao ono tovno pile se vjenu u kavez, kao mali ribnjaci gde su, pa samo da se kjuka i nabije slaninu. Razumem. Nego ova riba pliva, to su sportisti, što mi kažemo u šali, ima puno kretanja, puno plivaju, razvijaju mišićnu masu i ona se samo u stvari dohranjuje. Jer ima puno prirodne hrane, znači samo se dohranjuje i zato je ovaj šaran najkvalitetniji u Evropi, baš zbog toga. E sad, kažite mi kako se lovi? Isto je specifičan način? Naime, ovaj ribnjak je 1891. godine osnovan, to je jedna od najstarijih ribnjaka uopšte. E onda su došli inženjeri iz Austro-Ugarske monarhije. Dobro. I predložili svojim vlasnicima, velikoposednicima da naprave ovog ribnjaka. I prvi put u Evropi su napravili ovde sistem izlova ispumpavanjem vode i upumpavanjem vode. Napravili su mrežu sifonka kanala dužine čak negde oko 70 km od Tise prema ovim jezerima, znači za dovod i odvod vode. I postavili su pumpe koje su datiraju iz 1904. godine i 1911. godine kojima se ispumpava vode iz ribnjaka. A pre toga su napravili, to se zove izlovni kanal, kao što se ovde nalazi iza mojih leđa, ovaj izlovni kanal, širine negde, kao što vidite, negde oko 4-5 metra, dubina je 2 metra. Dobre. On se proteže preko celog jezera do suprotne obale. Kad dođe vreme izlova, to je obično jesenji period pred zimu, tim velikim pumpama koje su postavili, voda se ispumpava iz jezera. Protok tih pumpi je negde oko 1100 litara u sekundi. Voda se ispumpava, nivo vode pada. Dobre. Riba prirodni nagon, da ne bi ostala na suvom. Šta se dešava? Ona naravno ulazi u taj kanal gde je jedino tu voda. Da? Sve oko kanala bude suvo, jedino u kanalu je voda, sva riba u kanalu. Ribari samo provlače mrežu kroz taj kanal, riba se onda sortira, ovde je sortirni sto. Da, zato što se onda odjedan put ulovi ogromna količina. Ogromne količine, to su desetine i desetine tona ribe. Aha. Inače, proizvodni proces traje 3 godine. Od one ličinke, to je ona mala kad se stavlja u jezero, do konzumne veličine potrebne 3 godine. Ovde postoji i proces dimljenja, je li tako? Da, imamo ovde proizvodni proces, to je pogotovo za ove velike megamarkete, sisteme, ima to proces dimljenja, filetiranja, vakum pakovanja, tako znači kompletan jedan proces proizvodnje i ovde konosno dimljenje. S obzirom da sada može da se koristi cela kuća, Aleksandar je promenio namenu svake prostorije. Njegovu zamisao idealno prate naši prijatelji iz kompanije Forme Ideale. Zahvaljujući velikom izboru namještaja i još većoj kombinaciji boja i namene proizvoda, Nikolić će dobiti 2 dečije sobe, predsoblje, novu kuhinju, trpezariju i dnevnu sobu. Nadamo se da će prevazići njihova očekivanja. Milane, mi se krećemo obodom Carske bare i evo došli smo do možda najneobičnijeg ili najspecifičnijeg sela Belo Blato. Da. Kažite mi da ovde živi preko 20 naroda, praktično ovde je nastala Evropska unija, možemo tako da kažemo. Kako je došlo do toga? Sad smo kod škole koja, u kojoj deca uče nastavu na 5 jezika. Mislim, ispričajte nam tu neobičnost. Vi se sada krećete obodom sećanja, obodom uspomena, vi se nalazite u najneobičnijem selu, u širem okruženju. Selo koje je formirano na jedan specifičan način. Ovde su ljudi dolazeći i želeli da ostanu i da opstanu. Mi ovde ne govorimo o toleranciji, mi govorimo o suživotu ljudi. Mi ovde ne govorimo o različitostima koje nas spajaju, nego o nijansiranim sličnostima koje su zajedničke za sve ljude, za ljude dobre volje. Jedino selo koje komunicira na 7 jezika, jedina škola koja komunikativno takođe funkcioniše na 5 jezika. Koji su to jezici? To su dominantni slovački jezik, mađarski, bugarski,
Imamo romski jezik, imamo naš jezik, srpski jezik, mi ga definišemo kao belobradski jezik ili jezik opšte univerzalne komunikacije. To je u stvari konglomerat jezika. To je u stvari kradljivac, jezik kradljivac koji od svih jezičkih struktura uzima pomalo i formira jednu neobičnu strukturu. Morfološki to nije definisan jezik, to je sleng, ali on je jezik koji dolazi iz srca, a ne iz glave. Imamo naravno i jezik uspomena, to je pijetetski jezik, to je jezik nemački, jer su ovo mesto formirali Nemci, podunavske Švabe. Sve u svemu jedna neobičnost, konglomerat, ostrvo, okruženi smo vodama, okruženi smo jezerima, rekama, da, Bege i Tisa, jezera najvećeg slatkovodnog ribnjaka u Evropi, mir i tišina, iskon, i to je ono što želimo. Iza nas se u stvari nalazi etnoprostor, to je također prostor uspomena gdje su sublimirane sve naše uspomene, naše sećanja, i to je ono što mi u ovom vremenu otuđenosti želimo da sačuvamo. Rekli ste, ovdje je formirana Evropska unija, prava, ljudska, emotivna. To nema veze sa Maastrichtom, ljudi su dolazeći ovdje, želili da formiraju svoje mesto, svoje selo, niko nije omeđio svoju teritoriju. Aha. I to je upravo ta jedna neobična priča, sada je 20-ak naroda, mi ne govorimo o nacionalnim zajednicama, o manjinama, govorimo o narodima, princip je jedan čovjek, jedan narod, a jedno je jedino i pravo srce. Nešto, pretpostavljam da je blizina Belog Blata, zapravo Ečkoj regiji celoj, gde je osnovni proizvod trska, opredelila da vam je to pretežna delatnost ovde u selu. Jeste, naravno, pošto je zemlja sama po sebi prilično neprolodna, ljudi su se još u prošlom veku opredelili za uzgoj ribe i za košenje trske. Uh-huh. I šta pravite sve od trske? Pa od trske nema puno proizvoda. Mi imamo dva osnovna proizvoda, jedno je trščano pletivo, štukatur, koji se uglavnom, ne uglavnom, nego izvozi za Nemačku, i drugi proizvod, da kažem, nus proizvod, su nam trščane iz ovocene ploče. Koje pravite kasnije, ne? Da, one se prave kasnije, to mora da bude izuzetno subotarska, znači tamo krajem maja, početkom juna, onda počinje proizvodnja tih ploča. Vi ste mi rekli da radite onda kada svi prestanu da rade. Upravo tako, nama sezona počinje sa prvim mrazevima, znači sredinom ili krajem novembra, i traje dok ne krene nova klica, znači sve zavisi od klimatskih promjena, sve manje i manje imamo vremena zadnjih par godina za seču. Znači trsku praktično berete sada preko zimskih mjeseci, onu koja je rasla prošle godine. Tačno, tako, jer ona mora da sazri u principu zahvaljujući mrazu. I odmah se sa njom lakše i radi, i onda mi dobijamo to što nam i treba. Ja sad sam vas moram da pitam, čuveni krovovi od slame, da li se prave još uvek ili ne? To je ono što je stvarno bilo specifično. Trščani krovovi jesu bili zaštitni znak Banata. Međutim, u posljednjih 20-ak godina to je postalo, hajde da kažem, redkost. Sve manje ljudi koji to znaju. To ne možda pravite pa da nekome pravi. To se radi na licu mesta. Aha. Znači, postavljaju se konstrukcije. Potreban je pad od najmanje 45 stepeni, pa se to na licu mesta šije, podbija, nabija. Ovam traje taj proces danima. I to bude jako lepo, ali sad to postalo već deo istorije. Thank you.
Ajde, molim te da se zadiviš sad. Ja, kad sam došla, dopalo mi se sve. Sve mi se dopalo, i staza, i najviše mi se dopalo kako su stare lešnike, koji su već bili u dvorištu, sredili i sve dodali okolo da njih istaknu još više. To mi se baš dopalo. Ovo je najsmešnije što naša ekipa kaže, Tamara dođe, ništa nije pipnula, ali kaže, ali vidiš kako smo mi lepo sredili, sve pričamo u množini, kao da sam ja bila tu. Ali zapravo, zaista, cela zasluga ide vama na zamisli i vašim radnicima. Jugo, molim te da se zahvalimo direktoru javno komunalnog. Ja sam rekao 100 puta i tehničkom direktoru Ivanu, puna zahvalnost. Jeste. Vladi, gospođi, tako da su stvarno bili divni. Borili su se sa kišom i sa blatom i sa milijom problema. Ovo je maksimum koji smo mogli da izvučemo s obzirom na vreme. Pazite, i da je sunce bilo, ja ne znam šta bi sad... Pa ovo bi bilo još... Još dodali, ali koliko ja shvatam, ovo će da se ozeleni, trava će svakako tamo da nikne pozadi. Ili oni baštu sami. Mi smo, ja i Vlada, smo pričali da ipak bolje da im bude neka baštica. Malo luka, malo paradajza, malo paprike. Jeste, i za domaćinstvo. Drago nam je smogli da usrećimo, da budemo deo ekipe, da usrećimo ovu porodicu, koliko god možemo da im sredimo to dvorište. Da to... I ovo je stvarno pravi preokret. I kuće i okućnice, a veliko je dvorište. Da. I Žuć je dobio kuću. Da, to mi je najveće. Svi smo zbrinuti. Hvala vam najlepše, sa zadovoljstvom ćemo da se vratimo u Zrenjanin. Hvala i vama, hvala i vama na pozivu. Za naše Nikoliće Vox Electronics obezbedio je kompletno novu belu tehniku. Veliki frižider, električni šporet, televizor i male kućne aparate. Vox Electronics je kompanija poznata po mladom kadru koji se trudi da modernim dizajnom i veselim bojama prati svetske trendove bele tehnike. Tako proizvodi Vox Electronicsa, osim svrsishodne, imaju i dekorativnu funkciju. Eto, Branko, lepo smo ovo zalepili da pokažemo kako čuvate ovu kuću tako, od svih vremenskih nepogoda. Da se zna da osigurava Dunav. Jeste. Ono što bih volio da kažem u vezi kombinovog osiguranja domaćinstva, znači čuvar kuće popularno, je to da paket osigurava ono najvrednije, znači osigurava dom, osigurava stvari, opremu i nameštaj u njemu, kao i naše najmilije, odnosno članove porodice domaćinstva, tako da mi to sa zadovoljstvom radimo. Baš mi je drago. A ne samo to, doneli ste stvarno punu kućicu poklona. Ja sam malo gledala pre nego što sam počeli da snimamo, laptop je tu, mali bicikl, trotinet, lopta, mislim sve što im je potrebno. Stvarno, troje je dece, lepo će se igrati. Pa potrudili smo se da Ognjen, Uroš, Iva imaju igračke da mogu da se igraju i sa drugarima da provedu lepše detinjstvo. Branko, mnogo vam hvala. Hvala vam. Zdravo, Mladene. Zdravo, Tamara, dobrodošla u rodu. Bolje vas našla i ovog proleća ste sa nama. Mnogo mi je drago. Jeste, izuzetna čast i zadovoljstvo što ćemo i ovog proleća biti sa vama i što ćemo zajedno usrećiti nove porodice. A vi da znate koliko su oni srećni na useljenju kada vide vaše proizvode. Sa posebnim zadovoljstvom radimo i dalje. Sve smo gledali, ispratili smo svaku epizodu i iz tog razloga još veće zadovoljstvo i čast. Idemo da napunimo korp. Spremni smo. Boga mi, čini mi se da je ovo najveća promjena sada od kad smo krenuli da snimamo. Ovo je sezon, jest. U smislu da si ti zapravo potpuno okrenuo kuću na glavački. Zašto? Upravo zbog ovoga. To je bio glavni problem, jedan od glavnih problema ove kuće. Samo jedan odžak. Samo jedan dimnjak. Pošto je krov bio dobar, nismo radili krov. Malo je bilo teže da imamo sad još jedan... Da gradimo još jedan dimnjak i sve ostalo.
I onda sad probijanjem ovih vrata, nekako smo, to jest prolaza, napravili da ta grejna površina bude centralno postavljena peć, da možda greje celu ovu površinu. To je jedna stvar. Druga stvar je, debeli su zidovi kuće? Zidovi su, pa ovo je oni kako je zovu nabijača. Da. To je kuća je od blata i kombinacija blata i cigala. U suštini, prosek zida je, koji što vidiš, 50 santine, pa plus smo mi gips, pošto je bilo sve krivo, po 10-15 santina odbili od zida i 5 santine stiropora s druge strane, u proseku nam je svaki zid po 70 santina. Znači, da. Bukvalno jedna mala grejalica će da greje ove prostorije, a kamoli ovolika peć. Tako da. Razumem. A inače je kuća mnogo veća sada, zato što oni pola kuće nisu koristili, a u stvari ima koliko kvadrata? 61 kvadrat, ali grejna je u stvari 60. Eto, vidiš. A delo je mnogo veće. Znači, ova peć će stvarno da zagreje celu kuću i da drži toplotu. Nova stolarija. Koliko je trebalo srletu pre 5 minuta je založio, već je toplo. Već je vreme. Pa kad smo blizu. Nama je toplo jer se volimo. Gde je Vanda što je dobila kuću? Vidim Vanda. Pa vidite kako... Sve smo sredili. Pa vidimo. Vidim i ne veru. Puno proizvoda, pun frižider. Šta se kaže, Mila? Hvala. Nema na čemu, srce. Pa vidjet ćete i ovde, sad si ti možda niska, ali vidjet ćete i ovde, puna vam je kuhinja, namirnica. I ovo ovde, ovako ću tebi da dam, znači da imate još 30.000 dinara dodatne kupovine u Rodi, onako da vam život bude slađi i lepši za sam početak. A šta smo rekli u kupatilu? Bela tehnika nova od Vox Electronicsa. Hvala vam, ljudi. Olakšali ste prvenstveno moje ženi pa moje deci. A na kraju i meni. Kaži se srce, jel ti lepo? Ona je stvarno podnela. Moram da kažem. Najveći teret je ona podnela. Pa dobro. To obično tako bude. Mame su zato mame. Nekako, ozbiljni stubovi kuće. A Nemoj da mi plačeš, srce moje. U stvari, ako je od sreće, onda u redu. Ali tek ću sada da te iznenadim. Jel mogu?
laptop od Dunav osiguranja i tako dalje. To je, pa dobro, za vas dvojicu ipak morate da delite. Ako ste, ja pa se da, nadam. I sobu, ja se nadam. Koji dosad sve što ste delili, yes. Ne znam zašto ne bili sam. Ja ovo nisam očekivala. Svarno moje, lepo. I za kraj samo sam ostavila još jednu lepu vest, a to je da vam je kuća osigurana. Dunav osiguranje vam je osiguralo kuću, tako da se ne brinete ni za šta više u životu, da mama i tata mirno mogu da spavaju. Mislim, ovoj porodici nije manjkalo ljubavi nikad, samo su neke sitne stvari bile oko kuće, možda potrebne da budete skroz zadovoljni. Dukata, 500 kila dukata. Opšaša, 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 janaša. Dobro jutro domaćine, stižu ti prijatelji, dovodimo ti majstore, donosimo alat, materijal, dovozimo mehanizaciju, mijenjamo bravariju, stolariju, namještaj, vodimo kanalizaciju, električnu instalaciju, komplet novu bijelu tehniku, na kraju ti stavljamo termo i hidroizolaciju, sređujemo baštu, stavljamo plastenik, maksimalno ti unapredimo situaciju. Da se baba napi. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.